jedna lepa manifestacija u kojoj dolaze ljudi koji su meštani ovog ovde kraja, koji kuvaju i spremaju svoje specijalitete za sve posetioce Savamale, gde ljudi mogu da dođu da probaju apsolutno besplatno ukusne specijalitete i dobro pivo, piće i da slušaju jako kvalitetnu muziku i uživaju u lepom danu, jednom od poslednjih, ja mislim, u ovoj godini.